Da, možda je ovo prilika da najavim jedan od verovatno najnevažnijih događaja koji će se ove godine odigrati. Naime, još jednom će mala srpska filozofska zajednica stegnuti da ne kažemo šta i pokušati da održi jubilarnu 30. filozofsku školu u Zaječaru. Nakada davno, pre 30 godina, to je bio jako lep potez. Dolazili su studenti iz svih mesta tadašnje SRJ, ili već čega, šta je bilo tada, krnje Jugoslavije, gde se studirala filozofija i tu su se okupljali i slušali svoje nastavnike, komentarisali, imali svoj dan i posećivali rajačke pivnice koje su, naravno, sve očarale i očaravale, boga mi, tokom godina. Skup je trajao 7 dana. Bilo je akademika, bilo je izuzetnih filozofa. Atmosfera je bila razdragana, ozbiljna, mogli ste da vidite ljude koji sede i pričaju o filozofiji do 4 ujutru u letnjem restoranu. Sam grad Zaječar nas je takođe na neki način zavoleo. Ja i sada znam neke ljude koje tamo viđamo, koji su me beskreno dragi, koji nisu izgubili za sve te godine entuzijazma. Nažalost, evo, ovu 30. Godišnjicu, ali to je, mada je to vremenska godišnjica, zato što negde posle kontrarevolucije od 5. oktobra 2000. Jedno nekoliko godina se nije održavala, pa se onda obnovila, jel da se ovog puta sa podrškom novih izdajničkih vlasti, ali uz njih su išli novi izdajnički filozofi, koji, ne kažem svi, ali kolo se vodilo. Dakle, i ovu 30. ćemo doživjeti ponovo, sada je to jedan mali skup od 3 dana koji ne praktikuje izvod nikakav, ne pričamo taj 3. dan praktično, samo plenarna sednica. I neće biti studenta, da će samo gospoda filozofi da kobajagi filozofiraju, u stvari da namaknu sebi još jedan skup ove godine. Pretpostavljam da će tako biti. Zapravo siguran sam, ali ne mogu da, kada bi organizatori škole to hteli da učine, mogli bi da se potrude da dođu studenti i da se ne vade na nedostatak novca. Sad vidite, u stvari, zašto je to važno. To je samo zapravo neka vrsta grafikona, jel da? Nekada to traje 7 dana, nekada je to trajalo 7 dana u vreme odvratnog Slobodana Miloševića. Nekada su tu zalazili akademici koji su i sami bili filozofi, sad nešto nema u akademiji nekakvih filozofa, osim samo proglašenih, jel? A sad je to 3 dana, jel? To je sada neko, vidimo da država, bez obzira sa želeći da se što bolje razvije, se manje ulaže u filozofiju, čak je smatra nepotrebnim, pa kao i da se i građani sa tim ne slažu, slažu se, naravno, kome još treba ta filozofija? Nekada su filozofi pitali čemu još filozofija, danas imaju odgovor da bi filozofi primali plate, a filozofi koji su danas filozofi, svi su zaposleni na fakultetima kao i ja, primaju plate, nema više ovih ljudi sa strane koji su, da kažemo, bilo jurodivi, bilo školovani, ali neuklopljeni u
profesorsko-institutski sistem ovaj koji vlada. Uz to, ako bismo gledali Beograd, žut svakako je. I ove godine tema, to je ulozi te filozofije u današnjici, što u Srbiji, kaže, pa na Balkanu, uopšte u savremenom svetu, da li ona ikakvog uticaja ima. Mislim da filozofija nema, u stvari, znači, to velikog uticaja, da je jedna filozofija, ako je to uopšte filozofija, vladajuća filozofija, i to ne zato što se ona dokazala filozofski, kao što bi to bilo nekada, recimo, u idealizmu, nego zato što je državna struktura, čija je to filozofija, odnosno države, naprosto one vladaju svetom, te onda vlada i njihova epohalna misao. Nju je najbolje videti među svim ovim realistima koji još usput ispovedaju moral gnjida. I doista, biće zanimljivo sa kolegama koji su u jednom, tako da kažemo, zlatnom kavezu nekom, koji je toliko lep, tako zlatan, da uopšte ne vide da je to zatvor. Zatvor koji im dozvoljava da sebe i svoje, ako ište imaju da kažu, da to objave, a inače moraju da objave, jer to se od njih zahteva, ne samo Bolonjskom konvencijom, nego valjda ako se bave nečim na univerzitetskom nivou, onda bi valjda morali da imaju volja, u stvari svi imaju obaveze, tako da uglavnom rade i bilo što da rade u akademiji, ne samo filozofiju, nego veoma veliki broj ljudi radi ono što ne voli i nije zainteresovan previše za ono što čime se bavi. To su naravno ljudi promašeni u životu, jer bi se oni najradije bavili nečim drugim. Nažalost, i kod nas u filozofiji ima takvih ljudi koji su sve to plasirali, tu gde su se plasirali, ali nije to njihov glavni motiv. Kako da kažemo, držeći se teme novogodišnje škole, filozofske škole Feliksa Romulijana o značaju filozofije u savremenom svetu. Znači, u Srbiji, kome je u Srbiji zanimljiva filozofija? Ovako svi misle da znaju sve o svemu. Čak mi je od takve muke i studentima čak predajem da se svi razumeju u četiri oblasti: politiku, fudbal, ljubav i filozofiju. U to se svi razumeju i nikome ne treba. A i ovo drugo ne treba, i suvišno je ukoliko već nije zbog nekog papira, nečeg za nešto, tamo gde ta spona još uvek radi, da se radi nešto zbog nečega, jer kao što vidimo, mnogi rade nešto nizašta i ne rade ništa, zahtevajući nešto za to ništa. Uostalom, izgleda se tu pitanje rada ponovo otvara kao zanimljivo, što bi to bio uopšte rad. Zapravo je situacija obrnuta. Filozofi ne mogu od svoje ucenjenosti u svom položaju da priđu ljudima, s godinama gube interes za ono čime se bave, zato posjeduju otuđeni jezik pojedinačnih filozofa ili oblasti u filozofiji koje o njima vlada, i svima su dosadni. Pritom same misle da govore jasno i belodano. Clara di distincta, kako bi rekao Descartes. Dakle, to je, ali bojim se da, barem za ove naše svrhe, kukanje nad filozofijom i nad sudbinom nije toliko
interesantno samo po sebi zbog tamo neke filozofije koja je inače bačena tamo u nekakav univerzitetski kutak i tamo zatvorena, da ne može niko da izađe, osim evo nas koji se nešto kao gicamo, ima nekih pristojnih ljudi koji ne nalaze tu snagu, možda ima licemera lepih duša koji ništa ne preduzimaju, ali bojim se da neko i ne razume filozofiju ukoliko ne osjeća angažman u pogledu filozofije. Kada se pogleda sama naučna zajednica i kad je u pitanju filozofija, ja ovde neću pričati o slučaju Sokol, možda ipak ali u svakom slučaju tu je najvažnije da se u što bolje kvalifikovanim, nivelisanim časopisima objavi i uopšte nije važno da li će to neko da čita ili neće da čita, važno da se ispune kriterijumi i da vam to neko recenzira sa odobravanjem, jel, neko, dakle, uslovično dvojice recenzenata, jel. Retko ima starinske prakse da se skupi tu čitava redakcija pa da čita sve tekstove, nego se to podeli obično, jel. Bilo kako, to je naravno stvar bolonske konvencije. Ne, dakle, nije toliko strašno kad bi bilo samo u pitanju filozofije, nego što je u stvari svakome znanje postalo nezanimljivo. To je ono što je, čini mi se, tu najveće pitanje. Znanje je postalo nešto dosadno, ono je eventualno korisno i utoliko smo skloni da usvojimo znanje u obliku kursa, da nam neko kaže, to jest napiše u knjizi, pa da eto mi to zapamtimo, malo primenjujemo i onda smo, jel da, majstori, zbog čega? Pa zbog para, jel da? Inače, što bi nekoga nešto pa interesovalo? Nažalost, broj ljudi kao što je onaj i mladi inženjer koji je kod ovog Ozan Željka, takvih ljudi je malo, vi vidite kod tog dečka da on i srce i dušu daje za to inženjerstvo i da ga ono jako, jako zanima. I kad pogledamo prirodne nauke, tu je možda i nešto češći slučaj u tome, ali društvene nauke su potpuno zapravo zatvorene. To je puno devojaka i mladića koji studiraju nešto što njihovi roditelji ne žele, što je u stvari dosadno, osim možda psihologije, gde su psiholozi nekada živjeli obično od toga što su se pretvorili u psihologe za demokratiju, a danas još uvek u njihovim piramidama moći sebi obezbeđuju nekakav novac za ljudi koji imaju da taj novac plate. To znači, bilo šta, ništa nas zapravo ne zanima. Ako nas ništa ne zanima, zašto bismo odmah o sebi govorili da smo ignoranti koji i ne žele da znaju ništa, i ako spolja to najčešće tako izgleda i ovo što ja govorim, skoro da bi moglo da zvuči kao neka takva kritika, pa ignoranti smo zato što nam je ubijena svaka želja za znanjem. Zato nisu krivi samo stari oblici školstva, niti samo novi oblici školstva, niti vaspitanje, nego su krive same okolnosti koje ljude vaspitavaju. Vidimo da se grona velika zvona upravo, pa najmanje 40 poslednjih godina širi taj osnovni anti-intelektualni motiv. Dakle, ni biologi u stvari ne zanima ta priroda, ni oni ne idu dušom u to, nego, jel da, oni su tu zato što, eto, nekad ih je priroda zanimala. Ni genetičare više ne zanima genetika, nego ih zanima kako će novca dobiti za rad koji obavljaju. Vidimo to po ovim divnim ljudima koji rade za velike farmaceutske kompanije. Dakle, u tom smislu možemo da gledamo, recimo, i to da verovatno danas velika većina lekara se više
ima mnogo manji procenat u svom interesu za bavljenje medicinom, zapravo želju za pomoć ljudima, a u mnogo većem procentu ima želju, ideju koristi koje bavljenje medicinom donosi. To je naravno i bilo koja oblast koja bi u stvari trebala, da ispunjava svoju ulogu, ona zapravo loše ispunjava, nekako sve kao. Sve bude, ali bude na tešku muku, bilo da je to na zapadu, bilo da je to ovde, bilo da je to na nekom drugom mestu. I to je neka postmoderna situacija koja je očigledno takva i bezidejna toliko zato što je dosta već nekakvih fake ideja. Recimo, neće na ovoj mojoj školi u filozofiji niko prihvatiti da postoji nerastvoreni sastojak zapadne kulture, da je to rasizam. Ne? Oni će misliti da je filozofija nauka, a nije, da su u pitanju naučna istraživanja, a kako da budu u pitanju naučna istraživanja ako filozofija nije nauka, a nije, i na univerzitetu se po definiciji nauče samo nauke i zato ne treba sve na univerzitetu zvati naukom. Dakle, šta će se njih tu ticati činjenica da zapravo nikoga ništa ne interesuje. Šta će se tu nekoga ticati, taj rasizam koji nalazimo na svakom koraku? I ako smo spremni da gledamo na njega, nalazimo ga gotovo u svakom elementu zapadne kulture. Od umetnosti do filozofije, preko nauke, čak i u prirodnim naukama. Vidimo da je početak 20. veka dojedno projekat eugenike koji je trebalo da forsira dojčarsku rasu, to jest ovo sve zapadno, poljske, češke. I vidimo da u velikoj meri projekat jedne takve nauke nadilazi samu institucionalnu nauku i da kažemo institucionalna nauka prelazi u njegove ruke. Sada vidimo da zapravo raznorazne institucije nevladinog oblika mogu da vam uzimaju genetski materijal i da ga proučavaju kao da je to nešto njihovo, kao da, sa obećanjem da će oni to, ne znam, da čuvaju ili da će neko da im odobri da to rade, pa čak i da im odobri, mislim, to je zaista nehumano, da neko baš sve to, iako znamo, za taj program, pravilnja, rasno specifičnih bolesti. Element rasizma, i ako bismo medicinu na neki način svrstali, ne u nauku, ali u akademiju, a tome pripada, tada vidimo da je tu jedna ogromna količina ljudi koja je zapravo na potpuno pogrešnom putu, bar kad je moral u pitanju, a i kad je to pomaganje ljudima, možda i to spada pod moral. Vidimo da je, kada su u pitanju druge prirode nauke, kao što su fizika i njeni derivati, da i tu nikakve naročite savesti nema, da imamo one koji dođu među vrhunske nauke kao nekakve, da kažemo, homunkuluse, koji ne znaju zapravo svoj interes, nego iz nekog razloga vaspitanja ili nečega uče, ne pitajući se nikada zašto više to rade, nego stalno ispunjavajući kriterijume koji se pred njih stavljaju, što svakako nije nekakav slobodni način. Tako ni ovi filozofi, tako ni književnici, kada i oni pišu na silu, ako nisu Handke, a izgleda da su to poslednje nekakve medvedi književnosti pred nama, mi već imamo uveliko samo tu potrošačku književnost koja nema veće ambicije nego da vas zabavi na recimo letu između Beograda i Pariza ili Londona ili Berlina, na primjer. Uzmete knjigu i onda je pročitate usput.
kao da ste žvakali žvaku, ovaj, sve to dađe na isto. I to je problem koji čini mi se pogađa sve ljude. Onda on posredno ima, dakle, uticaj na ponašanje, a prethodno već ponašanje ovaj, nekog drugog uticao da on ima takav stav. Da, kada bismo trebali da budemo veseli, ovaj, možda bismo kazali, ili optimistični, ali možda bismo kazali, pa ne, naravno, rešenje je u znanju, jer vi učite ljudi. A mi se nalazimo u stanju, neka vas uopšte neko, nešto interesuje. Najveću većinu interesuje samo golo preživljavanje, a sve veći i veći broj je onih koje ne interesuje ni to golo preživljavanje, nego eto, padaju na dno. Na dnu se sve više i više taloži, ovaj, mnogo više nego što se taložilo nekada. Tamo gde mora i gde su okolnosti takve, to je možda i razumljivo, ovaj, ali to toliki kriminal koji je na zapadu, to ne varam. Dakle, vratimo se na ovo. Dakle, ne vidimo da neko sa tom nekom transcendentnom željom, nekom željom koja ne traži ništa za uzvrat, jel? Se nečim bavi, nego hoće da zna, interesuje ga, želi da pomogne i tako dalje, ovaj, svih ovih humanih motiva. I to je, nažalost, situacija onih koji se danas bave svim stvarima. Zato su danas stvari nestabilne i nesigurne. Nema strasti onih koji su o tome brinuli. Ali zato ima ugrađenog rasizma u sve. I to je naša kultura je nesposobna da to prizna. Zato što sama sebe baštini kao zapadnu kulturu, i to ne kao zapadnu u smislu istočno od Jerusalima, dakle, pa njemu da i bliže nego zapadnoj Evropi, ovaj, i naprosto se tu ovaj, dolazi samo do ogromne količine imitacije, što nije u nekakvim pogonskim stvarima toliko rđavo, ali zapravo pri donošenju odluka je, jer ko će to vaspitati ljude koji donose odluke, ovaj, kakvi su ljudi koji donose odluke? Uglavnom nametljivi, to su ljudi koji žele da donose odluke i onda nam se nameću onako dosadni. Tako ispada i ovo, da više, ako se ne borite za moć, a moć je jedini interes, onda padate na dno. Ovaj, nekako renesanse kao da nema nikakve, ovaj, kao da je renesansa bila jedna, siguran sam da to nije nužno. Ovaj, renesansa. Ako bude renesansa, ona se neće događati u Evropi, to je bar sigurno. A i kad se sa njom raskrsti će se i sa ovim rasizmom koji vidimo da, budući da je ciljan u svakom delu, sad govorimo, pošto govorimo inače o znanju, filozofiji i tako dalje, u svakom delu je on zapravo usmeren prema tome. Kako vidimo, ovaj, veliki Njutonovi zakoni koji su temelj moderne fizike su nešto što je bilo potrebno zapravo vojnoj industriji tadašnjoj, koliko će top da daleko baci, koliko će precizno da baci, kako to onda uraditi. Tako vidimo da i dan danas niko se više ne osveća na to i možete im urliti koliko je strašno što je sva nauka, vojna nauka, nego kažu da, naravno, u pravu ste, i onda produže dalje, zapravo pomireći se sa time da se stalno istražuje u cilju ovladavanja svetom i drugim ljudima, a ne u cilju znanja ili opšte ljudskog interesa. Za takav odnos prema znanju i svemu nismo sami krivi, ali možemo sami da budemo krivi za to što iz takvog stanja ne izlazimo. Prema tome, knjige u šake.